Žuta mrlja, to je tema ovoga jutra za docenta doktora Miroslava Stamenkovića. On je direktor klinike za očne bolesti, profesor doktor Ivan Stanković u KBC Zvezdara. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Žuta mrlja je šta u stvari? Pa evo da pojednostavimo taj termin našim slušalcima, gledalcima. Ako zamislimo oko da je to jedan, poredi ga vrlo često sa fotografskom kamerom i fotoaparatom, i sad kada je svetlost ili spoljna sredina, ona prolazi kroz sve optičke medije i dolazi do mrežnice na kojoj se nalazi žuta mrlja, koja predstavlja tačku jasnog vida sa kojom mi čitamo, gledamo televiziju, raspoznajemo boje. U stvari, sav taj koristan vid predstavlja upravo vid koji predstavlja sama žuta mrlja. Dobro, evo, kad imamo nekoliko ovde fotografija, ja ću vam pokazati na internetu, kad ukucate žuta mrlja, šta vam izađe. U stvari, jel možemo ovu da prikažemo? Ovo je u stvari žuta mrlja, jel tako? Ne, to je papilarna žica, ovo je žuta mrlja, pored nje, tu, u sredini. U sredini? Da. Ok, evo, sada ćemo da pokažemo. Zaokruženo, da. Da, zaokruženo je žuta mrlja. I u stvari, ona je odgovorna za šta? Ona prima svetlosne podražaje iz spoljne sredine i odatle se nervnim putevima taj podražaj prenosi do mozga, odnosno do centralnog nervnog sistema, gde se stvara slika posmatranog predmeta. Znači, na taj način, tu su prvi receptori koji primaju te svetlosne podražaje i odatle počinje proces, da kažem tako, proizvodnje slike koji se definišu u mozgu. Dobro, ali šta može da se desi sa žutom mrljom pa da se nama desi opet šta? Dakle, ako imamo problem sa žutom mrljom, pa ne, evo ovako, ta simptomatologija uopšte koja je vezana za žutom mrljom je vrlo raznovrsna i obuhvata veliki broj obolenja. Ono što je posledica produženja životnog veka u današnjem svetu, pogotovo u zapadnom, je da sve više postoji promjena u žutoj mrlji koju mi karakterišemo sa starošću kao termin degenerativne promjene žutoj mrlji. Šta to, da kažem, na neki način podrazumijevam? Vrlo često, preko 65. godine života, mi imamo nekih, to je već, da kažem, izračunato u nekim studijama, nekih 15% više rizika za pojavu promjena žutoj mrlji. Nakon 75. godine života, taj procenat se povećava čak na 25%, što nije beznačajno, ja? Postoje neke precizne studije šta to može od tih rizikofaktora da dovede do pojave, odnosno do progresije promjene u žutoj mrlji. Pa recimo, osim starenja, tu su pre svega kardiovaskularna oboljenja, ali i pušenje. Pa čak postoje neke američke studije koje su pojedini dobri američki naučnici odradili na velikom broju srednjovekovnih žena. Dobro. I poredili su recimo zdrav način života, zdravu ishranu i odsustvo konzumiranja duvana u toj populaciji sa kompletno drugom grupom. I dobro, i šta je pokazalo istraživanje? Pokazalo je da je takav način, odnosno te karakteristike koje se primenjuju, čak i 70% smanjen rizik za pojavu promjena u žutoj mrlji, što je... Dobro, a promjene, te degenerativne promjene na žutoj mrlji dovode do čega? Pa do jedne vrste slepila, koje, ako ovako da definišemo, žuta mrlja predstavlja centralni vid. I to je ono sa čim čitamo, vozimo, pišemo, radimo, gledamo televiziju. Sve ostalo je vidno polje. To je periferni vid. Promjena u žutoj mrlji ne dovode do trajnog, potpunog slepila, ali definitivno do gubitka funkcionalnosti, pogotovo radne sposobnosti, to da. Dobro, ali šta je u stvari to što kad kažete određeni vid slepila? Dakle, slepilo je slepilo, sad za nas laike, kako to gledamo. Šta vi u stvari ne vidite? Da, evo ovako. Proces obično je do oba oka. Međutim, proces nikada nije simetričan. Uvijek je na ovom jednom oku izraženi, na drugom manje. Vrlo često pacijenti zakasne od dolaze kod doktora. Zašto? Vidi drugim okom dobro. I u nekim slučajnim situacijama zatvore jedno oko i onda vide, drugim okom uopšte ne vide. Tada je u principu već kasno za javljanje doktoru. Ono što je neki savjet, neka higijena u oftalmologiji, da se povremeno proveri vid zatvaranjem jednog pa drugog oka i pogledaju se recimo prozor, iako se iskaze ivice prozora, ili ako postoji zamagljenje u centru. Aha, u centru. To je znak da treba da se pacijent što pre javi doktor. Zato što vi možete da uradite šta u toj prvoj fazi? Pa dok je vid
vidna oštrina visoka, onda se može zadržati određeni danas agresivnim tretmanima, poput nekih injekcija, može se održavati na toj visokoj vidnoj oštrini. Znači, ta deformacija slike... Dakle, vi ne možete da izlečite. Ne može se ne izlečiti, ali dovoljno dugo se može stabilizovati proces. Što je takođe značajna stvar. Apsolutno. Dakle, da držite u toj fazi u kojoj je pacijent i došao kod vas. Tako da to, ako se javite na vreme, to je jedna od pravih solucija za... Idemo na prvo pitanje. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, sluša vas. Htela sam da pitam doktora Stamenkovića. Kaže? Kažete, u programu ste... Dijabetičar sam 24 godine. Lečena sam u kliničko-bolničkom centru. Imam retinopatiju dijabetika. Doktor razume o čemu se radi, znači. Rađeno mi je... Primala sam u stvari Avastin u klinici Miloš. Dobro. Gde je postojala oko žute mrlje krvarenje. Međutim, posle ne znam koliko primanih injekcija, doktorka na klinici Miloš je rekla da Avastin ne pomaže. Na kliničkom bolničkom centru su mi rekli da može da se radi laser. Rađen je laser ne znam koliko puta, da bih na kraju rečeno bi bilo da ne vredi više laser, da se mora raditi operacija. Tu operaciju je trebao da radi doktor Ivan Stefanović, koji je kad je pogledao moje oči rekao da je to horor od očiju i da on ne želi da me operiše, da ne želi da uništava svoje zdravlje. Ja vas molim i pitam, da li može lekar sa tom, znači da mi kaže, znači da neće da operiše me iz razloga da neće uništavati svoje zdravlje. Dobro, da, sad, hvala vam što ste podelili ovu priču sa nama, ali verujem da to nije pitanje na koje može da vam odgovori naš današnji gost, obzirom da se niste obratili njemu lično sa tim problemom. E, ajde da se vratimo na temu žute mrlje. Kada pričamo o problemima, kada pričamo o lečenju, kada pričamo o toku bolesti, dakle, koliko je to progresivna bolest? Koliko se ona brzo širi? Koliko brzo napreduje? Od momenta kada prvi put primetite da ne vidite u sredini nešto, do momenta kada dođete do te jedne vrste slepila, koliko prođe? Pa recimo, ovako sad da kažem, postoje dve vrste promjena u žutoj mrlji i svi to već dobro znaju kao suvu i važnu formu. Kod ove prve, koja predstavlja 85% čak, što je pozitivno, slučajeva, taj proces progresije je vrlo usporen. Šta to znači? Kažete usporen? Znači, pad vidne oštrine je manji i nije dramatičan. Za razliku od ove druge, kod koje može preko noći da se desi, da padne vid. Zašto? Ta druga forma obiluje... Baš preko noći ili... Pa, recimo, u par dana da drastično pade vid. Zašto? Ako dođe do krvavljenja u žutoj mrlji, taj pacijent već sutra ujutro će vidjeti veliku maglu ispred oka. I to je već znak za jedno hitno reagovanje. Dobro, ali znate da svako ko ima problem, bilo koju vrstu problema sa vidom, ode do pijace, kupi naočare, proba. Proba, vidi možda je bolje ili nije bolje. Kad imate problem sa žutom mrljom, je li bude bolje sa naočarima ili ne? Ne može da bude bolje. Ne može da bude bolje. Znači, nikakva korekcija, bilo kakvom refrakcijom, neće doprinuti nikakvog poboljšanja. Tako da je najbitnija ta kontrola po meni. Znači što svako od nas, evo sad da napravimo test ovde u studiju, mislim da svako bi pomislio u jednom trenutku da možda ne vidi nešto baš najbolje. Sad ću da vam kažem, ova magla je trajna. Ona ne prolazi, ne menja se. Dakle, nije ona magla kao kad ste umorni pa malo slabije vidite pred očima. Nije to to? Ne. Znači nije pojava mušica. Od jutra do mraka... Ona je ista. Ista. Znači isto vidite zamagljeno, isto su iskrivljeni likovi, izrezkane ivice predmeta, zato i kažem da recimo mi imamo neku vrstu rešetke koju kažemo damo pacijentu i on kaže damo se krive te linije. Zato ja kažem prozor, zato što na prozoru može da se najviše uoči na toj svetlosti, da li je to ivica jasna ili nije jasna, odnosno da li su te ivice iskrzane ili ne. Naša gledateljka ima 65 godina i senilnu degeneraciju makule na levom oku 30%, pije vitamine, pita da li joj preporučujete nošenje multifokala? Nema veze sa progresijom. Može da nosi. Može, ja? Da.
Dobro. E, imamo i još jednog gledalca na telefonu. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite, u programu ste. Otac mi je preminuo sa dijagnozom presenilna degeneracija makule lute, to jest žute mrlje. Da li sam i ja, da li postoji nasledni faktor u oboljevanju, to jest da li treba nešto da obratim više pažnje u tom smislu? Da, hvala vam. Koliko imate godina? Hvala, 49. Da, hvala vam što ste se javili. Ovo je, da, ovo je još jedno praktično važno pitanje. Jeste, postoji genska predispozicija i potrebna je kontrola. A postoji, ja? Postoji genska predispozicija. Uvek treba, postoji promjena na određenim hromozomima za koje znamo da već dovodi do povećanog rizika od progresije promjena u žutoj mrlji, tako da bi trebalo da se gospodin koji se javio kontroliše. Ako ste u prisustvu čak, mogu da navedem ovako, pušača, kažu da je rizik za povećanje, odnosno za nastanak promjena, duplo veći ako ste i ako niste. Znači, ako ste u prisutku... Ako živite sa pušačem... Tako je, imate duplo veći rizik za progresiju... Ja sad, baš sad, te cigare su najveći problem. A dobro, da vam kažem nešto, pošto uvijek navodimo te američke studije. Oni su vrlo precizni u nekim stvarima, pa čak i do toga koliko pakuje cigareta. Šta kažeš? Sa godinama. To bolje da ne navodim. Pa recite nam koliko. Ne. Jel postoji neka dozvoljena doza? Pa recimo, umereno... Oni navode uvijek negdje 10 do 15 cigareta dnevno, ali 5 do 10 je njihova neka... Neki optimum. Da. Jer postoji neka preventiva, postoji nešto što možemo da radimo osim da ne pušimo i... Postoji, znači, te zdrave ishrane koje ste naveli. Antioksidansi, to je zdravo ishranjenje i potreba, odnosno primjer... Da postoji neki vitamin koji možemo svakog dana da unosimo i da budemo sigurni... Mi dajemo neke kombinacije vitamina i minerala, bilo kapsula, postoji više preparata i vrlo smo po tome u redu je da se to uzima i ne vidimo nikakvu promjenu. Da sad ne nabrajem. Dobro, ali postoje više vrste, da. Hvala vam mnogo na postoje. Hvala vam.